Kada sam započela svoj balkon bio baštu, pravila sam puno grešaka i naravno to su bile greške kao lekcije. Ono čemu me naučila balkon bio bašta jeste plodored. Ja sam jedino uz pomoć saksija i zatvornih sistema zaista videla šta je plodored i koliko grešaka pravimo u tom pravcu. To je meni poslužilo da budem bolji edukator i da svoje baštovane vodim u nekom boljem pravcu. Ovo iza mene je balkon bio bašta koja ozbiljno plodonosi i plodonosi u kontinuitetu. S obzirom da postoji playlista balkon bio bašta i da ima mnogo epizoda, te informacije o samom balkonu su često prožete kroz puno epizoda i ja sam odlučila da u ovoj epizodi vama svedem sve u jednu kao glavne informacije o tome kako da napravite uspešnu balkon bio baštu. Tako da ćemo u ovoj epizodi pričati o 7 osnovnih elemenata da bi vam balkon bio bašta bila uspešna. Dobrodošli u još jednu epizodu. Ja sam Biljka, ovo su naši tragovi. Ne zaboravite da nas komentarišete zato što na taj način širite gledanost epizode i stalno nas pohvaljuju zbog toga. A također delite informaciju o ovom jer na taj način podržavate platformu. Ovo je balkon bio bašta koja je imala nekoliko smena kulture. Imali smo rano prolećnu zonu, nakon toga kasno prolećnu zonu i sada je ovdje letnja zona u smeni sa jesenjom i zimskom zonom. Mnogo kultura na jednom mestu i trenutno biram dobro sunce da biste vidjeli kako je ovaj balkon zapravo fantastičan prizor. Imamo tu puno suncokreta koji su procvetali. Ono što je najbitnije od svega, ovo je reciklažna bašta jer je odrađena reciklaža baš svega što sam mogla da recikliram tokom sezone. Sada ćemo malo da obiđemo neke kulture koje se nalaze unutra, ali vidite kakav je ovo prizor. Ovo je prizor izobilja. Krompir. Njega često snimam. Bacit ćemo ga jednog dana zajedno. Krompir u vrećama. Prvi uslov za uspešnu sadnju na balkonu jeste da dobro napunite saksije. To su zatvoreni sistemi i punjenje treba da izdrži tokom čitave sezone. To punjenje iznosi 3:1:1. Zemlja, kompost, đubrivo. Đubrivo može da bude stajnjak ili granulirani stajnjak. Ako koristite stajnjak iz nekog domaćinstva, jedna lopata. Ako je granulirani stajnjak, bilo koji, jedna velika šaka. Uz pomoć kvalitetnog punjenja uspjela sam upravo u ovim flašama, dakle reciklaža, da uzgojim ovakve sadnice kupusarice. U pitanju su brokili koji će ostati tu do kraja plodonošenja. Pogledajte koliki je to list. Dakle, i najvažnije od svega jeste punjenje. Drugi faktor je drenaža. Ukoliko uzgajate u saksijama, stavit ćete na dno kamenčiće ili nekakve male grančice. Ukoliko uzgajate u cegerima, kesama, možete pratiti playlistu, vidjet ćete u čemu ja sve uzgajam. Jako je bitno da probušite dno i to 10 cm od samog dna, da bi se ipak jedan deo vode zadržavao, ali pritom biljke se neće skuvati. Ukoliko ne obezbedite drenažu, dakle rupe koje se nalaze u vašim posudama, budite uvereni da će se biljke na balkonu skuvati. Treći faktor je izbor sorti. Možete uglavnom da uzgojite sve sorte na balkonu, ali vodite računa o sortama koje sam obeležila. Determinantne ili 2 sorte paradajza birajte kornišone u odnosu na salatare. Space Maker vam je sorte prilagođene balkonu, dinje balkonske, kiko hrizantemu, mini lubenica, sugar baby, čili mogu i krupnije sorte, nemojte nikako ajvaroše, pariška mrkva, šantenej, pojedinačna sadnja svih kultura, plodonosnih, visoke boranje u odnosu na niske, patuljasto ili stubasto voće, jer i voće možete uzgojiti na balkonu. Ako želite da uzgojite mrkvu na balkonu, birajte sorte kao što su pariška mrkva ili šantenej, i tada ćete sigurno imati obilnu berbu. Nemojte birati nantes ili dugu tupu, jer za to su vam potrebni i drugačiji uslovi i mnogo dublje posude. Sve mahunarke odlično rađaju na balkonu, ali savjetujem da birate visoki sorti, imate mali prostor, a visoki sorti će vas obilnije hraniti. Kupusarice sve, ali baš sve možete jako dobro iskombinovati. Kao što vidite, dobro su očuvane od predatora. Ako želite da postavite balkon bio baštu, ne postoji ograničenje kada je spratnost u pitanju. Nekada se ljudi misle ako su na višim spratovima da ne mogu da imaju baštu na balkonu zato što nema oprašivača.
postoji prvo jedan trik. Ako ste na spratnosti višem od 3. sprata, od 3. do 5. sprata možete itekako da privučete oprašivače. Ali postoji rješenje za višu spratnost. Za početak, faktor 4, za spratnost iznad 3. do 5. jeste sideratno cveće. Sideratno cveće ćete svakako uvesti, zato što je njihova uloga i u fitoremedijaciji. Uglavnom su balkoni u zgradama, zgrade su u gradovima i jako je bitno da očiste te vaše saksije od različitih štetnih uticaja i zagađivača. Ali za početak ću vam reći da plava boja privlači bumbare, a žuta boja pčele. To je sasvim dovoljno da iskombinujete kako biste privukli puno oprašivača. Baš sve začinske biljke možete uzgojiti na balkonu i njih možete obilno da kombinujete kada su u pitanju plodonosne biljke. Iako ste svoje saksije dobro nahranili, to zapravo nije dovoljno za čitavu sezonu. Saksije gube život, to su zatvoreni sistemi i zatvoreni sistemi vrlo često gube na toj svojoj aktivnosti. Jako je bitno uvesti aktivatore na balkone. S obzirom da su balkoni uglavnom smešteni u nekakvim urbanim zonama i da nemate tu privilegiju da koristite tekuća biljna đubriva, zato postoje tečnosti za zalivanje. Imate čitavu playlistu o tome kako možete da iskoristite različite kvasac, vrbin sok, rižinu vodu, kurkumu za ishranu vaših biljaka. Uvedena je čak i ovsena voda. Dakle, jedan od bitnih faktora, to jest u ovoj priči 5. faktor, jeste redovna dohrana biljaka. Dohrana biljaka se radi jednom u 15 dana ukoliko želite da postignete dobre rezultate na balkonu. Sada smo došli do faktora 6 za uspešan balkon. Ovo su moji posmatrači dok snimam. Faktor 6 je veština. Jako je bitno da znate mnogo veština koje su vam neophodne da biste imali uspešnu berbu na balkonu, jer balkon zaista podrazumeva da znate prvo da ručno oprašujete biljke. Zatim potrebno je da znate šta je piciranje, šta je dekapitacija, jer nigde nije važnije od balkona da stižemo samu sezonu. Veštine su vam posebno važne na visokoj spratnosti. Kao što sam rekla, do 5 to mogu da rade oprašivači, iznad 5 vi oprašujete svoje biljke. Ovo je Pennsylvania Dutch, u pitanju je tikva koja raste kao velika. Da bih uopšte mogla da proizvedem iz onih tamo posuda, bilo je potrebno da je pinciram, dohranjujem i da savladam veštine ručnog oprašivanja. Ako želite da uzgajate paprike na višim spratovima, dakle iznad 5, potrebno je da znate ručno oprašivanje paprika zujalicama. I sada dolazimo do posljednjeg 7. faktora za uspešnu baštu na balkonu, a to je pitanje zalivanja. Ujedno je to najčešće pitanje koje se postavlja na platformi. Moja balkon bio bašta je izložena ekstremima, dakle ovo je njena pozicija, ovo što vidite iza mene i kada pada sneg, pada kiša ili greje sunce. U skladu s tim doziram vodu. Kada je rano proleće, jedno u 5 dana obilno zalivanje je sasvim dovoljno za biljke na balkonu, ali je jako važno obezbediti im tacne, bez obzira da li su u pitanju cegeri ili nekakve reciklažne flaše, ili imate saksije koje koristite godinama. Tacne za vodu su najvažnije. One su važne i zbog međuljudskih odnosa, jer ako ste na spratnosti možete stalno da zalivate komšiju, ali i za same biljke, zato što zemlja dozira tečnost upravo kada napunite te tacne. Zatim, frekvencija zalivanja se menja tokom sezone. Kako se približavamo leti, tako se pojačava zalivanje. Ova balkon bio bašta preko leta zaliva se jedanput dnevno. Naravno, ona će izdržati ukoliko se zaliva i manje, ali ja ne želim da moje biljke izdržavaju, ja želim da one plodonose. I sada smo došli do kraja epizode. Ja vas pozivam da pogledate još jednu od vrlo važnih epizoda koja može da vam pomogne u uzgoju na balkonu. U pitanju je kako sam ja uzgojila edamame. A edamame se vrlo lako uzgaja. U pitanju je biljka koju možete zaista da uzgojite dobro na balkonu, ali ne samo da je uzgojite, to je biljka koja može da vas hrani sa balkona. Ništa ne traži, samo da je ubacite u saksije i nakon toga berete mahune. U mahunama se nalazi čudnovato zrno koje je vrlo ukusno. Pozdravljam vas do naredne epizode.